Pevačica Tara Ćirić doživjela je neprijatnost na jednom nastupu kada je u klubu izbila masovna tuča. Ona je tom prilikom povređena, a kako je rekla, to je na nju ostavilo velike traume. Desilo mi se na jednoj svirci da se potukla masa ljudi. Sto je pao na mene, flaše su se polomile, a ja sam bila sva krvava. Niko nije tu kriv, obezbeđenje je pokušalo to da rastavi, nisu bili u situaciji meni da pomognu, pomogli su mi muzičari. To je na mene ostavilo velike traume. Plašila sam se kako ću da izađem na binu, da li će da se desi ponovo nešto tako. Iskreno, nije prijatno, rekla pevačica.